Evo nas ponovo na skeni, jedinom serveru gde možete da igrate pravi Minecraft vanila. Sa modovima. I roleplayima. <laughs> Mislim da sam sve namestio kako bilo kad sam završio prošlu epizodu. E, neko je rekao da imam puno levela i da to nije fair. Leveli se ne koriste na Scania, bar ne za moj posao, pošto ja nisam enchanter. Znači, bukvalno ni za šta neću koristiti levele, tako da to je potpuno nebitno. Ne znam li odakle, mislim da od dobijenja zmaja ili tako nešto. Upravo sam dobio platu od 57 dolara za naš posao koji je trenutno treći level inženjera. Da bi išli na četvrti level treba nam puno stvari koje zahtevaju metal, Tako da sam ja odlučio da prvo napravim topionicu. Zašto? Zašto topionica daje 3 ingota od jedne rude. Znači, 3 puta više ruda dobijemo od onog što smo iskopali. Što bi trebalo da bude skoro dovoljno za sve što nam treba. E sad, da bi napravili topionicu treba nam šljunak, pesak i e, glina. Gline imamo puno, zašto se nalazi svuda pod zemljom. E, šljunak se malo teže nalazi, isto ga ima pod zemljom, ali malo manje. I pesak je u suštini najveći problem. E sad, može da se kupi u Akropolisu, u šopovima Ali ja sad neću vraćati skroz do Akropolisa Ja imam u svoj teritoriji peska, tako da ćemo samo ići iskopati ga e, Mislim da nemam lopatu, napravit ću novu e, Isto tako, čim sam ugasio prošlo snimanje, morao sam da proširim svoju bazu e, Zato što, da, možete zamislite zašto, zašto bi bukvalno sve bilo klejmovano oko moje baze I već jeste, ali dobro, sad sam proširio bazu toliko da mi neće trebati više proširivanja do kraja serijala, tako da nije problem. Inače, da, to je, to je, to je zajebano kada igrate na svom serveru, svi će doći i, i kad to snimate za YouTube. Svi će doći i klejmovat ćemo oko baze i više nećete imati mesta za svoju bazu. Da, problemi, okej. Okay. Ali, mislim da sam klejmovo dovoljno. Klejmovo sam, e, uh, znači, po tri čanka na sve strane od ova četiri koji, koje sam klejmovo na početku. Što je, on, nije previše, ali dovoljno za, za ceo serijal ne verujem da će mi baza biti veća od toga. I vidite, već je tu neku claim ovo pored, ima i ovde tri faction na dole, jedan ovamo, dva ovamo, znači na sve strane su ljudi već claimovali baze, što bi mi isprečilo da, da se širim dalje. A to, ništa tu nije bilo prošli put kad sam, kad sam snimao prvu epizodu, odnosno drugu. Dobro, uh, ja ću još napraviti pik i onda mislim da imam sve što mi treba. Zajebano što i dalje nemam metalne alate, Ali, dobro, čekat ćemo da napravim topionicu. Prvo mislim da je tako stvarno najpametnije i Minecraft je malkice preglas. Napravit ću ovde malo mesta za topionicu. E, I mislim dobro mi je da kopam, pošto možda otkrijem šljunak, a ako šljunak otkrijem to je onda jako dobro. Pošto mi šljunaka treba jako. Dobro, aj sad ovako, pošto je noć moram malo se pazim. E, nema trenutno nikoga na serveru, zašto <laughs> je uvek snijem jako kasno uveče, ali zato je malo zajebano zbog čudovišta. Idem ovamo iza ove planine. E, znam da tu ima peska, opa! Okej okay, imamo i tu jedan pesak. To nije baš dovoljno. Wow, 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 fuck skeleton. Uh, e, šljunak, ili e, vidite negde šljunak, treba da mi to. I treba mi da ne poginem kao prvo. A, uh, ček se popne malo na viši teren da mogu da vidim dalje. Opa. šljunak, <clears throat> šljunak, šljunak, šljunak. U mojoj teritoriji, mogu da ga iskopam, dobro je. E, ja, imam jako malo šljunka, tako da me to malo brine da će ima dovoljno. E, uh, u suštini tr... Šargrepa, znači može da se dobije od zombija. Uh, nisam znao da li može, pa sam dodao u Shops šargarepu za, za farmere, da imaju početnu šargarepu za svoje farme. Ali eto, nisam morao, pošto može se dobiju od zombija. Dobro, ne veze, neko kostane, pošto ne znam koliko se često dobija, možda mi se samo posrećilo. Još šljunka, odlično. Mislim će ovo sad biti dovoljno za tu kao početnu topionicu, pa onda ja mogu da pravim dalje Sealed Stone i da koristim za, za nastavak. I mislim da sam ovde na samoj ivici svoje teritorije, Uh, shit, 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 nemoj me ubiti, molim te, nemoj me ubiti. Nemam ni hranu kod sebe u hotbaru. Okej, okay, bežim. E, uh, ovdje sam pećinicu neku našao, ali nema ništa bitno u njoj, tako da neću istraživati. Opa, vidi šta je šljunka ovde Gdje bre, kako ovo nisam video Okej, okay, sad sigurno imamo dosta. Sigurno, sigurno, sigurno. Dobro. E, uh, pošto izgleda mi ništa ne vija trenutno, će da se malo Organizujem, još imam ove hrane što sam kupio u Akropolisu, dobro je. E, idemo sad na ekspediciju za pesak, ono što sam krenuo malo pre. Znači idemo ovamo prema izlasku sunca. Opa, to je isti onaj skeleton od pre. Jo, još jedan, fuck, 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 još dva. Koliko skeletona ima na ovom serveru? Ljudi se stalno žale, nemaju dovoljno čudovišta, ba ste vi normalni. Ču, poginem ovde e sad ovo nije moja teritorija, ne mogu ovde da kopam, a neću pravim novu teritoriju. Hoću e, znam da moja teritorija zahvata, evo ga, Scanland. Moja teritorija zahvata malo e, ove klisure. E, to znam kad sam claimovao, ne zahvata i ovu planinu ovde, to nisam dirao, ali znam da zahvata ovo. Tako ću kupi malo peska odavde. Neću da preteram da i dalje izgleda manje više prirodno, pošto hoće da to lepo sve izgleda oko baze, da mogu da pravim mostove ovde i šta ja znam. Okej, okay, ja ću poginuti. Ja ću zapravo poginuti. Dobro što se brzo regeneriše health na serveru, inače ovo bi bilo čupavo. Uh, vraćam se nazad. Jel ima još nešto da bih mogao da pokupim? Nema. Idemo nazad, mesečina sija, još ljunka, odlično, može. Ovde mogu da kopam. Nikad ne znaš će zafaliti. Dobro, to je to. Idemo sa... Jo, skeleton. Fuck, fuck, ti si jako blizu. Mhm, uh -huh, ti si baš blizu. Uh, ok, upadaj. Marble, može. S njime ćemo se sazidamo i sad smo bezbedni. E sad, uh, kako se ono pravi grout? Ja mislim da je ovako nešto višlo jeste, napravit ćemo koliko god možemo. Znači, sav šljunak sam potrošio, ne znam koliko to je bilo pametno, ali ajde ne veze. E, malo ću očistim invertori i sad ću stavim taj grout da se e, smeltuje, ali ću napraviti još koju pečkicu da to ide malo brže. Evo, nek pola ide ovde, pola ide ovde i kad se to sve smeltuje možemo nastaviti. Uradio sam bio backup celog servera, cele skenije, sve zajedno sa svetom, sa podacima o igračima, sve živo i zauzima oko 2.8 GB kad je zipovano naravno ceo server ne znam još nisam ga otpakovo da vidim koliko zauzima kad se unzipuje ali ne verujem da nešto više od 4 GB možda maksimum tako da cool mogu često da radim kompletan backup na svoju mašinu ako se nešto desi da mogu samo da vratim ceo server nazad Uh, inače, završio mi se taj haos oko ispita što sam imao oko faxa tako da sam sad ponovo počeo raditi na skeni. I uradio sam update jedan malo pre, znači, m, vi ovo gledate preko sutra, jel tako? Da, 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 ovo snimam za preko sutra. Tako da, preključe, uveče sam uradio update, par bugova rešio i sad ću nastavim da radim na još par stvari koje fale na serveru. I to je to, onda je skenja zvanično potpuno završena i neće više biti update, osim ako se ne otkriju neki veliki bugovi, pa to da popravljam ali ne verujem, ako se do sad već nisu pokazali, ne verujem da će to biti išta. Treba mi nova lopata. E, ovako. Bilo bi lepo kad bi uspeo napravim nekako da ako zasadite sapling u nekom biomu da izraste custom drvo. To TG ne radi po defaultu, ali možda bi to mogo napravim nekako. To je bilo cool. Da vidim ili imam sad već dovoljno sir brikova da počnem, imam, u, al sam mogao da se zeznem, nisam, nisam ostavio peska za staklo, nisam se setio, ali dobro, eto, ostalo mi je dva komada. Uh, ček, neću smeltujem drugi, za svaki slučaj, pošto postoji šansa da ću da se pokajem. Napravit ćemo tank, napravit ćemo kontroler, uh, napravit ćemo jedan drain, i jedan fuset e, koji ne mogu da napravim i dalje. Znači ono standardne stvari za topionicu. E, I onda nam u suštini treba puno sirt brikova. E sad gledajte ovaj trik. Ako nemate puno sirt brikova i ako nemate puno grauta i to. Mislim ono ja imam dosta ali i dalje nemam preterano. Napravite malu, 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 malu topionicu. Znači bukvalno najmanju moguću. Jedan blok samo. Ja mislim da je to moguće. Sad ćemo vidjeti, neko ovamo bude ovo, neko ovde bude kontroler i neko ovde bude drain. Ne mogu da verujem ovo radi. Ovo je jako cool. Ovo je jako cool. Ok. E, da vidim ili ima možda negde jezero lave ovde u blizini. E, lavu i vodu možete da uzimate kantom čak i ako nije u vašoj teritoriji. To je malo olakšavajuće. Ne morate vi da tražite vodu ako živite u pustinji, na primjer, možete samo da nađete negde vodu u svijetu i da je pokupite s kantom. I isto tako i za lavu. A, e sad, ja ne vidim ni vodu, ni la, odnosno ne vidim ovu lavu nigde blizu. Da, baš nigde. Okej, okay, ništa, onda moram ići dole da nađem lavu da bi to pionica počela da radi. Takođe, moram naći, e, pošto, da, imamo samo metalne kante na serveru. Moramo da istopiti bar tri metala. Jebiga. Nisam hteo to da radim, ali izgleda da moram da bih topionicu pokrenuo. Hajde da ću sve ovo, da spaliti, ne treba mi ni za šta. A onda ćemo ovaj ostali metal i sad još taj koji budem nabavio kopanjem ćemo ostaviti za smelteri. I bilo bi lepo kad bi Endermana našao da mogu liftove da napravim. Ali Ova mapa ne pokazuje šta je ko ima, on samo pokazuje gde se nalazim. <laughs> Evo ga. Kantac, cik cik cik. To je to. Uh Mogu bih da primetalni pick da ne moram da se mučim dole da kopam 3 sata. Upravo sam se setio da bi traženje lave да može da bude poprilično jednostavno zato što imam mini mapu. Pa da, kako sam glup. Evo ga, učitava se polako. E sad samo da nađem nešto što je u mojim čankovima. Eee, mogu bi već da probam da odem do jednog od ovih... E, do jednog od ovih jezera lave. Taj bazen lave je mnogo niže nego što sam ja mislio. Eee, i poprilično nas je usralo da smo odmah našli zlato. E, moram samo pažljivo da siđem i pažljivo da iskopam to zlato, pošto je direktno iznad lave. E, zlato će nam trebati za prve kestove e, iz topionice. E, mislim, ne znam da će mi trebati sad odmah, ali treba će svakako za prve kestove, e, pošto nema aluminijum bres da se pravi iz, iz drugih modova, pa onda mora da se koristi čisto zlato. E, gledam da li ima čudovišta ili drugih ruda, nema ništa. Ali ovo izgleda sistem pećina koji je na, na visini dijemanata Tako da bi ja mogao da se prošlete malo da vidim koji dijamanta Iako meni ja mislim ne trebaju dijamanti pošto ne trebaju mi za posao A za druge stvari mi ne trebaju uopšte pošto je ovo modovano Imamo tinkers za alate i to je to Ali redstone mi treba Redstone mi treba već za sledeći level, je tako? Treba nam, šta nam treba za level? Treba nam redstone torch i dropper. Dropper i korist redstone za recept, tako da će nam trebati. Ali mislim da je ovo već dovoljno, ali tako? Treba 16. U, uh, to nije dovoljno. Treba nam više. Šet. Uh, Okej, okay, ovamo ima još ruda. Evo. našao sam sve što mi treba i to sam našao sve u ona prva tri čanka koje sam klejmovao na samom početku. Što je super, pošto sam ih teo da... Da možete da dobijete sve te početne stvari Iz samih početnih čankova Koje klejmujete Da onda možete da zaradite da klejmujete još Tako da eto izgleda da je server Malo bolje izbalansiran sad nek što je bio Ali dobro mislim ovake stvari Je teško teško balansirati Ali mislim da je sad ok E ajmo gore Da uh, Ne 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 ne, lava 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 Zaboravio sam lavu bože me sačuvaj Eto čovjek došao po lavu i na kraju bi otišao bez nje. Da vidimo ili ja mogu da polomim napunjeni sir tank. Mogu, odlično. Poneći još jednu kantu za svaki slučaj. Da ne moram dugo da se vraćam po lavu. E, nakupio sam još malo metala. Imamo 31 metal i 11 zlata sad. E, ne treba nam toliko. Neće nam toliko trebati za još jedno dva nivoa posla. Ja mislim. Sad ćemo vidjeti. Ne saćem se tačno šta se... Šta se traži za sljedeće nivoje inženjera, ali vidjet ćemo. I još se to sve sad množi sa tri, zbog topionice, tako da mislim da smo dobri, mislim da smo dobri sa rudama. Evo ga, stavio sam da se topi cobblestone. stone, uh, on će nam dati seared stone koji onda možemo da izlivamo. Uh, ja još nisam napravio sistem za izlivanje, tako da ajde da napravim tamo još od ovih seared brikova što imam, jedan casting basin. Njega ćemo staviti i ovde i s njim možemo da izlivamo sad, sad seared stone kada ga napravim. A za to vreme ću da počnem da pravim e, Sve ono što mi treba za posao Znači trebalo nam je 16 redstone bakilje Jel tako? Jeste To odmah mogu da napravim e, I napravit ću još jedan čest e, Za sve stvari koje mi trebaju za posao Eto nek tu stoji Čisto da bude malo malo organizovano Onda nam treba dropper. Ja sam zaboravio kako se dropper pravi Jel se pravi samo s redstoneom jel tako? Ne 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 hoću da Recept vidim. E da, samo sa redstone-om i kablom, stone mi treba nam osam komada. Idemo ovako. Ovako, buć osam dropera. To ćemo isto stavimo u ovaj chest. E onda nam treba uh e, četiri Minecarta i osam hopera. E, to će biti malo zeznuto Možda to je sad već puno resursa. Ja ću napravim ovih osam chestova za tih osam hopera ali ostalo će ići malo sporije. Sir Stone tek jedan blok se napravio. O, ovo će ići sporo. U, ovo će ići jako sporo. Ne sviđa mi se to. I čekaj, znači ja sad kad dobijem taj jedan Sir Stone, to mogu da koristim. Eee... To mogu da koristim kao deo topionice, jel' tako? U, to će jako sporo ići. Moram prvo malo da je proširim, da mogu brže ovaj metal da istopim treba mi još jedan ovaj. Bup, eto ga. E, njega stavim tu i onda mogu da slomim ove blokove ovde. I da ih postavim jedan blok pored. Tu, tu i tu. E, eto ga. I sad imam 3 puta 3 topionicu. Što je već pristojno. Tako da ću izleti još jedan ovaj Seared Stone za kasnije, a sad ću da trpam metala unutra. Znači sada imamo 9 metala puta 3, trebalo bi dobijemo 27 metala od jednog topljenja. Što znači 3 bloka metala od jednog topljenja možemo da izlijemo, što je poprilično dobro. A treba nam malo više od 2 puta toliko, da bi sve mogao napravim. Znači da napravim hopere. Treba nam osam komada, ostalo mi je još malo metala, mogu napravim jedan minecart, a treba nam četiri, uf, okej, okay. znači treba će mi još bar ovaj blok i još jedan, ali dobro imamo unutra još tri. Počeo sam topiti mi zlato, dodaću još ovo što je ostalo od metala i zlata, ali za to će nam trebati onaj ingot cast koji ja i dalje nemam, ali polako <laughs> napravit ću i to jednog dana. Evo kaj, dva minecarta i treba nam još ovaj blok da se ohladi. Dva i to je to, 16 torčeva, 8 hopera, 8 dropera i 4 minecarta. Ajde da probamo da vidimo da li mogu da level upujem. Level up, inženjer, level 4. Da vidimo sad, job info, dobijam 1150 dolara na sat level 4 i za sledeći level nam treba 8 dispensera, 8 blokova redstone-a, 64 rail-a i 16 redstone repeater-a. Repeateri su laki, dispenseri su laki, za njih nam treba malo stringa do da duše, ali za to već imam nekoliko, a da, imam jedan. Da, morat ću da ubijem malo paukova. I treba nam možda još malo metala i malo još da kopam redstone-a, da, nije strašno, Nije mnogo teži level i dobit ćemo onda još veću platu. Eto, a to bi onda bilo sve za ovaj video. Kao biće, na skenu vam lep da dan i vidimo se sledeći put. Ako vas zanima da igrate na skeni, sve što vam treba možete naći u opisu videa. Ćao!